ljudi, poštovanje. Možeš mi pustiti kašiku? Puti! Pusti, sine, de. Vidiš, umiljaš se do nosa. Čekaj da te obišem. Sad, narode... za početak da vas lijepo pozdravimo. Dobar dan, ljudi. Evo, moj Nojko danas drugi put čokolino jede. Čokolino mu se izgleda svidio opasno. Na prvi 10 kašika jutros nije. Već što stisnu kašiku, ne da. Nešto... A dobro, to on... Znaš, to uvijek bude kod njega kad on nešto tek proba, onda mu ono... Bravo. Jutro si pojeo sve, sad ćemo Vitoće popodne. Jao, nemoj, molim se. Jutro si pojeo sve, a sad ne znam, oček, gdje. Luna, pojedi ko hoće. Ja njemu radim malo rijeđe nego što na kutiji piše. Na kutiji kad napravite kako piše, bude kašast onako baš. To može dok on malo bude još stariji. Ne, ovako mu je bolje možda. Denova. Nemaš se šta brisat, nisi još jeo. Ajde, papaj. Ljudi, ja njega kad uzmem u ruku, ja sam dva dana ga nisam nosio, pošto sam bio bolestan. I sad sam došao kuću, uzeo sam maloga. On se, kad on gleda u plafon luster, on se ovako odguruje od mene. Baš dobiva ono, jako na snazi dobija, baš dosta onako osjeti se. Vidiš ti šta čokolino radi, ja? Osjeti se, baš da je ojaču, evo, baš je stvarno ljudi ojaču i to dobro ojaču. Šta sam vam htio reći? Dva dana narode spavam na kauču već. Zato što kašljem ko vo u noći i onda nisam htio maloga da budim i da se ne bi razbolio od mene. Jutro sam isto i puno i kiho i kašljio. Sad me kašalj prošao, kihanje me prošao, ali me boli glava i grlo me boli. I evo sad sam sebi uzao onaj neoangin, pijem to mrsko mičko doktora, iako sam razmišljao možda bi bilo dobro da odem danas kod doktora, ali evo nešto mi je mrsko, nemam volje, tam iću, nemam termina, znači ja sad ako odem moram čekat 2 sata tamo u čekavnici. Minimalno, da. I ja sam tam gura 2 sata, stvarno ljudi nemam živaca, teorije nema da... Imaš i onaj sprej za grlo. Prskuo sam ga sinoć 3 put u noći. Ja znam, mene je jednom isto tako steglo grlo, ali baš me je bilo steglo i moj tata imao, ali ja sad ne znam od koje proizvođača. Kažu da je propolis dobro presnit. Dobro. Vid, meni je ni palo na pamet, mi imamo u kući propolisa da popijem malo propolisa. Da, znaš kako, uzmi na kocku šećera, moj tata tako radi. Ako... Pa na šta hoćeš? Ili ako ima me... pa iće Miro po lišće za baklavu. Nek uzme one bademe, znaš ono. Ja sam čito... Baš što se tiče propolisa, ima ljudi koji kažu, ono je uspu sebi u vodu, par kapi, kapnu, ali onda kaže da je problem da ostane na stijenci od čaše. I onda ne popiješ. Ako kapaš na metalnu kašku, to kao isto nešto malo oksidira, isto nije najbolje. Kažem ti, na kocku šećera, tako meni tata rekao da on radi. I neki tip je o tome pričao, baš on kaže, on ima te čele, i on kaže da bi najbolja varijanta bila ako imaš, na primjer, tip Appetit keks, na to nakapat malo pa eto, ili ne ti uzme plazme ima, a ne... pa ima neko keksan tamo u sobi pa da ima keksova i morat ću sebe, ja skroz zaboravim imao propolisa i još to, si ti baš ekstra i naručio nedavno to je meni dao jedan tip, on je Mađar, ali u Srbiji odrastao, u Njemačkoj živi čovjek i dok je bio u Srbiji imao je pčele i sad isto kak je došao u Njemačku i ovdje je nabavio sebi ali on je već godinama tu, ja? Puno je on kod navuda, ali i dole se bavio sa pčelama i sad je u Njemačkoj. Gde? Dušo ovdje ne, ja nešto puno košnica, ali više ono za sebe i nešto sitno za prodati. Mali. Ti si veliki dečko. Ljudi, dec vode i 2 kašike od supe, one, ja stavljam. Inače bi trebalo ići 3 na dec, ali ja stavljam 2 da mu bude onako, evo ovako, kašasto. I mogu ti reći da pojede. Nešto, čokolino do sad možda najbolje jede. Jel sitem čini? No, je. Pa nekako i, znaš kako, ono, čokoladno, pa mu malo, ono, valjda i sladi, ja. Ljudi, šta da radim? Da li da idem doktoru danas pospodne ili da ne idem? Ako osjetiš da te u plućima malo boli... Ne boli me ništa u plućima, pušim, normalno pijem kao... Nije te ništa onda. Ali stu me steže sa strane, ovako, i glava me boli. Valjda me otrova, ali ta gripa.
testirao sam se što tiče, nemam koronu, nego čisto ono. I vi šta radi? Ivana ga hrani silikonskom kaščicom. I on sa grize kaščicu ne da izvati iz usta. Mali. O tebi priča. O tebi pričam, da? Jel on to sebe umeljio gore na kapku? Da si ne da mama vidi. Pa ja šta je? Kako je to uspio? Došao si malo ko našminkan. Evo ga, sve ću poručkat, kaže. Pa ja sam veliki dečko, veliki dečko. Izgleda, neće više, pa se malo prnji. Dobro, opet je pojel sve skoro. Probaj za 2 minute, možda još malo tjedni. Čekaj, malo vodice da ti dam. Ja, čekaj, malo. Ti ovo obrišem gore na kapku. A joj, sine, man. Kako si to uspio, pobogu? Evo malo vode. Pa reci, tako mora biti. Bra. I onda imao sam one, one sam cuculo sinoć ono za krlo, onu glupost. No ono je bez veze, jel tako? Jedno 3 puta noćas ja sam ono uzmo, pa... Jesi ti mene čula sinoć kad se ja kašlju? Jesam. A ljudi moji, pa i još šta mi je se sinoć dogodilo? Ležu ja u krevetu i sad ću ja sve prskat onaj sprej u nos da mi očepi nos. Šta se uči prsnio? Nego šta je se dogodilo? Na tom, onoj pumpici, onaj sprej za nos ima ovako čep. Ja sam s čepom to stavio u nos, ono, to je bilo možda u 3 u noći, ja ovako pršem, ono sa strane me nešto curi, kako, reko, Boga mu poljubim. Pa ja pravam ovako na gate, kao, ja opet ruke mokre od toga, pa uzmem papire, obrišem, bucam ja ono naš, još u polu snu, ne mogu se skontati o čem se radi. I onda sam skontao da ima čep na tome, pa skini čep, Alberte, pa ponovo to pršće, pa... Pa sme ti budla u 4 ujutru i diša me rastapala, onaj lijek. Ja, ja njega ranila, taman. Baš me ljudi... Savatalo, evo sad me još grlo... kašikicu. Još kašikicu i bit ćeš veliki dečko, jaki. Jači od Popaja. Biće on jaki, vidim ja sad da će on biti opasan. Ali ne smijem ja njega gledat dok jedem da se pođe smijet. Ne! Neće, ovo mu je valjda već odviše. Pa dobro. Dobro, poručko, ajko, poručko s fino. Dobar si ti, dobro je on jeo. Samo Popaj. Malo se napiješ vode i sad možeš kodaćeš. Narasto si mi velik. I težak si kod tuče. Da, to sam ti htjela reći. Jutros kad je jeo, jeo je oko 9 sati čokolina mu ja napravila. Ja? On je spavao ured do 12. Pa ječu hranu jedi. Ajde još malkica. Kako je počeo jesti jaču hranu, bolje ispava ljudi. Nema onaj prašak, pa koga će ono držati? Pa ono, drži dok si beba, reci, ali ovo sada... No je, on sad voli ovo. Flašica je ono. Evo da ti obrišem kašiku, pa puca on još i flašicu i šta ja znam. Dobro ovo. Da, flašicu mu dajem na večer. I voli se igrati s ovom kaškom. Ali to je silikonsko, ne može ga ništa ozlijeti. Ejo, jesi ti umorio? Nisam te ne pitala. Ma šta će umoriti? Odi. Odi malo. Oj, oj. Čekaj da ti skinem ovaj siperčić prljavi. Evo ga, tako. Čao vama, skin to, a? Da vam ne smijete, mogu? Ajde. Hoćemo kod mene zakačiti. Ako se spreman se uprostiti od njega. Mali. Jesi joj kad smo igrali onu igru ti svoje pare pokupio? Nisu to ladne noge. Topali stan ljudi. Vruć, ja oču prokuatet, kako? Spozelio tate. Je li ja ne kišu popodne da odem s njim malo šetat? Nemam pojma, Ivana. Gde baš... Smiješno je vrijeme nekako. Jutro si je rano propadivala, a sad... Stvarno mi već na živce ide to vrijeme. To ćemo vidjeti. Ne znaš prvo ni kako bi se obukao, gde ovako? Evo, ja... Ne možeš biti pametan, kako bi... Ti imaš više nekih aplikacija, a? O, i dobro si stisne. Tu stisneš, gdje, vrati. Stisne na nju. I ovdje gore. Slaba kiša, pa ja. U koliko? Šta piše slaba kiša, gdje da vidim? Cijelo vrijeme. Ma šta cijelo vrijeme, vidiš da je sunce. Nemoj bubat majke ti, gdje da vidim. A što piše onda slaba kiša? U 5 će biti slaba kiša. Vidi što on to gleda, molim te.
A sutra nema, ja mislim, kiša. Sine, ne smiješ toliko blizu mobitela, ako čitaš s mobitelom, malo dalje. Odoše oke. Oke će ti se oštetiti. Možeš baš tako blizu. Aha, oprost trebaš. Ma, ništa, ja vam neš gledam. Ne možeš ti baš tako blizu. Joj, joj. Kosa raste. Belajčiću moj. Kosa raste. Jel pljucka? A? Izvodi on svoje akcije. Vidi, ovdje si musa. Dobro mu ova trenerka. Je. Ali je i nju skoro prerasta. Ajde, voliš malo i sjet. Tata ovako malo leđa masira. Ja njem ljudi nekad ovako leđa masira. I godit, ja? Viš kada tata ovako malo masira. Malo ramena ovako tata masira. Tu, pa tu. Pa tu tata malo masira. Malo da me prođe. Tako, tako, tako. Viš molim te što ja, se umije. Ja bih posao što mu ono strši gore. Što mama je češljala danas sigurno, ali kod tebe opet to... Ne moš ti ovo počešet. Pa šta je tanka kosa. Znaš, u njega leti na sve strane. Vidite vi što se umirio kad ga masiram. Tako, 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 tako. Bravo, tata. Sad sam se malo i umorio, reci, jeo sam. Sad opet malo sjedi. Sad što vi tata da će ja i zaspat? Joj. Šta si rekao, do podne spavao, a? Skoro do podne, tako. Opacan si, sine. Ću opacan sam. Opacan sam. U što gledaš tako? Hoćeš malo vode? Gde molim te, hoćeš mi da kuću splašati? To ću mu ja. Bilo možda malo pije još? Tata vidi. Dosta. Se napjela, beba. Malo ćemo opet kasnije. Ne moramo sve odjedno. To. Kad si ustao jutro? Kad je ustao? U šest. Tako, oko šest. Možda malo prije. Jel ja njegu u četiri kad radim, on ovdje zaspe, a nije da on... Reci zadrijem on kad se najde. Pa zadrijem on, kako neću. Kažu ljudi, hrana daje energiju, ma šta ba daje energiju, jarane. I ja isto čim se najedem, zaspim ku top. Odmah mogu spavati. Odmah. Kiće moje lijepe. Kaj budem još prvi put kod frizera. Pa kažemo da malo mu skracam, poravnaj ovo. Malo. Ne, da bude ovako gleda se. A? Ne. Do frizera on je našao. Pa ja mislim da oko godinu dana idu djeca prvi puta. Nemam pojma, ali uveć ženjemo i nakon je tu jako, jako gusta, znaš. Kušća ona sada, ako si ti skužila. Da, jel ova prva opada? Vidiš, ovo još treba opada. On imao još rijeđu prije. I sad je počela da se progušćava. Kako ćemo reći frizuru? Ćemo reći šišaj nam nojkana. A jesi djete? Recimo šišaj ga na razdiljak. A? Ili imaš kakvu gazdu? Nemo. Daj, imam, evo ga. Počeo je izvod šige. Uho, šta si vidio? Maramce, je li to interesantno? Ili ovo? Ajde, neku progovor. Da zagrije, sine. Nemoj to grije. Nemoj to rad, sine. Tu moraš pričati to. Kaško je pametno. Deci, čao. Pilić. Kako si sad pjevao kad sam teo nosao? Ja njega sad nosio i ja njemu pjevam neku pjesmicu i ja kak njemu pjevam i on viće o. A to. Tako, kak tata pjeva onda i ti pomalo. E, moj nojko. Pu. Da mi je i te bože. Ajo. To je jedan seru kod nas rekao isto tako djete mu ste prodlo. On kaže da mi je i te bože. Evo, Bog ga pomogao. Ali nije ni doživio, eto, nažalost. A on se tako šalio, a? I nije na kraju doživio. Nije doživio. Voć srčano što je imao, ne znam. Da vidi noge. Opa! Da vidi da možda nije... Nije ništa, nije povraćao, sam podrignio.
sad kazi sam spreman za nankenje. Sad će, ma, ljudi, na spavanje. Još malo. I dok ćeš sad spavati kad legneš? Pa vidit ću. Vidit ću kako budem raspoložen da zafrkavam. Ja mislim jedno sat, neće duže od sat, jel? Ne mora biti, ne znam. Da znam da će biti ovako i šla da s njim šetat malo, ali evo. Sad je lijepo lesvom, taci, jedno sat sveži. Pa kad se naspavaš, onda... Onda možemo ako doćeš. Onda ćemo sad i igrati nosat. Morat ćemo poslije slikovnicom uzeti. I ono, da može bojat poslije. A, slikovnicu malo da listamo i da gledamo slike. Tata čitati mama. Malo šta ima. Ima lijep je u Kauflandu, vidio sam ni slikovnica. Pa ima, da. Uuu, kako sam se naljuti. Što ljuti imaš? Kako se smrko ljuti? Ne znam sve, i smrknice. A jučer, onu rukavicu što su mu naduvali kad je pukla. Jao je, visnija jedan. A? Baš se uplašio bi. Pa znao sam ja, on kad nju probije, bit će plača. Pa da. Ali... E, sad se podrigni, ja te sad ovdje da te malo vidim. Opala! Oooo, ajde malo s nama pričaš, vidi kako fino. Ja, što je tebi dobro, e. Da meni hoće takvu fotelju neko nabaviti. Ali gotova je, ljud, prirasto je. Da, ovih dana ćemo je skiniti u podrum i gotovo. Nema, ona je. To je do 9 kila, jel' tako? Do subote i onda. Znači 9 kila, pol godine otprilike, ljudi, to je to. I on već sad, ti nema šanse. Kućeš? Nije sam da bi mi njega morali sad svezat u njoj. Mešini on bi nju mogao izvrniti kad se on počne ljulja. Ja, vidiš što se on oko stisne. Naljuti se nešto. Evo šipak. Evo šipak. Kako šipak, mama, reci. Šipak! Što ćeš me ugrisati? Ej! Da te ljud vidi, no? Ne. Jel to rade tako, bebice? Ajoj! Vidiš, sad kad te neka cura gleda, reće, ma vidi ga je neki... Sad kad te neka cura tam bude gledala, reće, vidi ovaj mali što se ljuti, nešto. Gledaj ga. Vidiš što se gura od mene. Da, da. E, vidi, ovdje je uprlo. Bez čekaj, no, a... Ovo je jučer kad je pljunio. Ona je. Šta je jučer, banana? Hajde, vidite, on bi to sad izvrnuo da neko nije kraj njega, ja vam kažem. No. Izvrni, razbij se, pa švid kako ti je lijepo to onda. Vičeš, onda ga te pofata sve živo. Ovo moramo ovo oprat. No, a ljubaj. Moramo ovo oprat. I neš više iz ovog jest. Aj, brate, mili, umelja sve živo. Ne, evo, gotovo je to. On je to pa prerastu. Nemoš ti više s njim... Stolica nam. Mali. U subotu ćemo vjerojatno ovo. Stolicu mu vidit. Otkad nisam iz ove šolje pio kao? Pod starog stana. Ne pamtim. Halo! Ej, halo, momak. Dečko. Vidi ga što je ono, šta hoćeš. Jel vidite vi šta on radi, ljudi? To! To, Noah. Halo? Hoćeš da ti ugrizem za palac? Vidi moga palčića. Znaš šta, postaje sve ljuči nekako, opasno mi postaje. Možda te ugrizam za palac? Nemoj. Kako si opasan. Gdje si to naučio? A? Gdje si to na crtanom naučio? Nismo ga naučio kad gledaš one vjeverce neke male. Pa vjeverica, reci to je za moj uzrast, šta ću već gledat vjeverce? Bebevice gledam. I bolji su oni prije, oni crtani. Bilo su sve neki agresivni, nešto tamo, udaraju se. Da. Pucaj jedni na drugi. A tako i u naše vrijeme je bilo toga, samo nije do te mjere. A dobro, šta ono bilo Tom i Jerry, onaj onog udari tavom i šta je to? Ipak je bilo malo... Pa dovoljno da djete naučite tavom sastaviti. Ipak je bilo nekako pitomije. Nemoj ti meni tako da se umiljkiviš. A? Umiljavaš te, a? Vidi, vidi. Jel bi se ti ljuljo da te odvedem u park? O, ljudi moji pa... Pa kako ti to pada na pamet tako? Sine dragi, mi tebe pofalimo, a ti vas da nešto izvodiš. Odeš mu malo ljud nosa da ga smirimo. Ajmo, ajmo ga.
Ajde, sad ćete tata nosa da ja operem ovo. Da. Ćao ljudi, hvala vam na gledanju. Mali, pozdrav ljude. Ćao.